I nekako oni idu meni jedno uz drugo. Njih dvoje jedno bez drugog uopšte mi nisu tamo zanimljivi. Mm-hmm. I ja sam za to. Čekaj, ima nečega u tome da... Zašto se Jackson plaši na neki način da ćeš ti ući? Možda pošto zna da ništa u zadruzi nije nemoguće. Ja bih jako volila da mogu da veliki šef omogući da uđem unutra samo na minut jedan da ga vidim. Ne minu, nego njega. Stvarno? Da, to mi je želja, znači non stop razmišljam o tome danas. Šta bi se desilo? Mislim, iz tvojeg osmeha čini mi se ti je simpatičan. Pa prosto da vidi, ali on je jednom momentu izjavio, kad su oni mi napričali, ako ti mama uđe, ja preskačem. Da. Prosto da vidi. Kako oni idu meni jedno uz drugo? Njih dvoje jedno bez drugog uopšte mi nisu tamo zanimljivi. Ja sam za to. Čekaj, ima nečega u tome da... Zašto se Jackson plaši na neki način da ćeš ti ući? Možda pošto zna da ništa u zadruzi nije nemoguće. Ja bih jako volila da mogu da veliki šef omogući da uđem unutra samo na minut jedan da ga vidim. Ne minu, nego njega. Stvarno? Da, to mi je želja, znači non stop razmišljam o tome danas. Šta bi se desilo? Mislim, iz tvojeg osmeha čini mi se ti je simpatičan. Pa prosto da vidi, ali on je jednom momentu izjavio, kad su oni mi napričali, ako ti mama uđe, ja preskačem. Da.